Pozdrav svima, moje ime je Luka i dobrodošli u moj novi video. Današnji video je kolab sa još par youtubera, a to su Miodrag, Stefan, Jovana i Tijana. Njihove kanale ćemo ostaviti dole u deskripciji i obavezno ih posjetite jer su stvarno odlični. A dogovorili smo se da radimo My First Time Tag. Ja inače ne volim da radim toliko tagove, ali ove mi se učinio onako interesantni, tako da, pa da počnemo sa pitanjem. Moj prvi tweet je bio, inače ne volim toliko Twitter i ne koristim ga, ali dok sam ranije, kad sam bio manji, sam ga koristio i moj prvi tweet je bio u vezi nekog giveawaya Betani Mote i onda sam tu kao, znate kako da će ide na giveawayima, tweetujte o giveawayu i tako dalje. To je bio moj prvi tweet, a i verujem i poslednji. Onda prvi YouTube video. Ako se misli na moj prvi YouTube video koji sam stavio na svoj kanal, to je bio TMI Tag. A prvi YouTube video koji sam pogledao, pa ja mislim da je to bio neki spot od neke poznate ličnosti. Prva osoba na čiji sam se YouTube kanal subscribe-ovao. Pa to je bila jedna youtuberka, ona je Chelsea Crockett, tako se zove, i ne znam da li još uvek snima, niti bilo šta, to je strana youtuberka i eto tad, pre par godina kad sam ja otkrio YouTube sam je gledao i na njen sam se YouTube kanal prvi subscribe-ovao. To je prva slika na Facebooku, to je bila ova slika. To je slika mene sa veštičkim brukovima, ne znam iz kog razloga, ali da, eto, bio sam veoma kreativan. Prva osoba koja ti je danas poslala poruku, to je bila drugarica. Prva stvar koju si uradio ovog jutra, pouzeo sam telefon zato što je telefon odmah tu pored mene i onda ujutru kad se probudim odmah uzmem telefon i vidim šta se radi na društvenim mrežama. Onda prva strana zemlje u kojoj si bio, pa to je bila Grčka, to sam kada sam bio mali išao sam na more. Onda prvi koncert na koji si išao, pa i nisam išao na nešto puno koncerata, ali prvi je bio neki što se održavao u centru gradu u kome živi i to je bio koncert Sare Jovanović. Onda da li si još uvek pričao se o svom prvom ljubavlju? Da, pričam i reći ću vam još nešto da sam radio jedan video sa njom na ovom kanalu. I prva polomljena kost, ja hvala Bogu nijednom nisam polomio kost, tako da nadam se da će tako i ostati. Eto, to je bio ovaj video, nadam se da vam se dopao, ako jeste, lajkujte ga, pokušajmo stignemo do 100 lajkova i komentarišite, volao bih da pročitam sve vaše komentare i obavezno posjetite kanal ostalih youtubera u deskripciji. A mi se vidimo sljedećeg puta. Ćao!